Chippy Jellies, oba Chippy wyznamy. Chippy Chippy Chippy. Ciao svima i dobrodošli još jedan random san. Ludi, neki su napunili 28 godina ove nedelje i više nisu mladi. Tako je, sada imamo isto godina, pijandrce, isto godina, isto smo matore, hej! Danas, pošto znamo da je nedelja uglavnom dan mamurluka. Dan mamurluka, dan odvrtnih vremena, evidentno. I znamo da nedeljom vi volite da gledate nas kako grickamo. Tako da, serijal grickanja evropskih slatkiša se nastavlja. Ovoga puta tu imamo Rumuniju, Romanija. Mi dođemo, koja je Eurovizija za slatkiše? Oh my god. Eurovision Sweet Contest. I da ne bismo dalje dužili, evo su nam ovdje slatkiši. Ajde, počnemo sa nečim onako običnim. Ovo je nešto što sam vidjela tamo da ima dosta. Izgleda kao nekakve deblje grisine, s tim što su uviotke. I kaže Marta lepo, uvrnute grisine, logično. Dobro. Miriše na grisin. Miriše mi na plebić čak. Da, na grisinu plebić. Moram da, evo ga. Da, izgleda zanimljivo. Zanimljivo. Ima so po sebi. To je dosta. Znaš šta je ovo? Ovo je nešto između grisine. Ima neki začin. Kao lukić neki nešto. Ja mislim da je lukić, da. Ovo je fino. Ovo je između dvopeka i grisine. Da. Sa lukom i peper. Kao tvrđa neka. Čudno je. ASMR. Pritom sviđa mi se, što ne znam da li ćete moći da vidite. Ne izgledaju savršeno i to mi se strašno sviđa jer mi deluju prirodno. Onako izgledaju prilično. Da, čak su negdje prepečeniji. Prepečeniji, tako da mi to deluje da su prirodniji i zato mi se sviđaju. Šta ti kažeš? Ali apsolutno nije kao naše perece i to. Velpitar ga je napravio, pa vidite Velpitar. Prava ocena, meni je ovo sedmica. Može sedmica. Sedmica za Velpitra. Dalje imamo nešto jako zanimljivo. Long chips, pogledajte ga. Kao nekakav dugački čips. Dugački čips, tako je. Ja, mi znamo da moramo dugački čips. Ovo je sa sour cream i dill. Veliki problem je što je to pavlaka i mineralođe. Bilo je razlih, ako se sad mi se svetila. Bilo je i sour cream i onions i bilo je, ja sam znala nešto što kao nema kod nas. Ja mi rožiju ne volem. Ja, ušto je specifično. A ovo je baš dugačak. Da, ovo je poslovno dugačak chips. Kao Pringles koji je sad urađen u drugoj, a nije kao Pringles, dosta je tanji. Okej. Miriši ovako. Da. Kao nešto iz meka. Tako da, evo, ovo je chips. Say what? Meni je ovo lijepo. Ovo nije preslan, ovo je prvi čips koji probam da nije ultra slan. On je strašno tanak, kao, ne znam da to može kamera da uhvati, kao papir je. Ima prizvuk Pringlesa. Ima prizvuk Pringlesa, ali ima neki ukus kao neki sos iz Meka. Možda baš zbog te mirođije, koja ne preovladava, fino je. Mi nismo ljubitelji mirođije, ali ovo... Ovo nema veze sa mirođijom. I jako zabavno, zato što je potpuno drugačije. I ima da se prepolovi, sad ne znam da li može da uhvati kamera. Ne funkcionira. Ali kao na papiru, ono kad ima se pocepa, tako ima na čipsu. Sedmica. Boga mi, osmica. Bravo, Romanija! Što postoji kod nas, s tim što je nekako drugačije, u drugačijem izdanju, kod nas je sa slonićem. Ovi kao krekeri. I postoji samo slani. E, a tamo smo našli sa medom i crnim lukom. Malo smo uplašene. I zato je ovo bilo zabavno, ovo je kao neki kreker. Dulce acrisor. A? Nemam neki utisak. Ne, miriše opet na kao one perece iz početka. Ajde ovako. Znači to je, ima opet neke klezačine po sebi, onako je malo deblje. A sladak je. Slatko je. U, intenzivno je. U, wow! Na prvi
osjećaj zagrizanje slatko. I kiselo. Pa se odjednom pretvori u slano, pa je kiselo. Pa je luk. Pa je luk. Čekaj. Prvi utisak je kiseo. Meni je slatko. Slatko kiseli? Da. A onda, ovo je jako čudno. Mnogo je čudno. Ali zanimljivo je čudno. Mm-hmm. I ovaj mu lepo da, osveži ga ovaj. Ali ima? Ima neki zvarčan. Kao i pavlakica neka. Ja sam koju osnovu da mu dam. Pa pazi, za inovaciju... A testo je kao što nije kao čips, nego je kao... Ne, kao krekeri, visine, vrece. Ono što se ili mnogo svidi nekome ili se ne svidi. A meni je zanimljivo. Ali ako ste u Rumuniji, probajte, dobro. Da. Koji ćemo ocenu mu dam? Meni je ovo šestica. Meni je osmica, inovativno je drugačije. Good gemacht! Imamo jedan ovdje kao nešto iz detinjstva, evo ga ovdje. Mali tigrić Gold Loto. To smo probali proteklih par mjeseci u različitim zemljama. I bio je ovaj... Meni ovo djelo je kao nešto što bi kod nas bilo... Znaš ono kad ideš u zoološki vrt pa imaš onaj... Pa hraniš životinje. To je to, tako mi djelo. Tako da ćemo mi danas biti životinje i ne hraniti same sebe. Oblik podsjeća na rip-off Cheetos. Jer je taj oblik... Wow! Oblik je onaj... Pokazali smo vam onaj... Baš kao što su Cheetos. Ja... Pravi zoološki vrt za slonove. Pravi. Tako da daj. Ali strašno je, strašno što ti ovakve ripsite najviše man. Znate kako je, ako stavite na jezik, on će se ištupiti. Znate koji je ukus? Tačno je ukus onog sa slonom, čipsa, onog ogromnog flipsija koje kupujete u zoološkom vrtu i dajete ono životinjama. Ali je onako... Neko teraš da je liš. Teraš, šta ćeš, stopi se. A šta ti daješ? Šestica. Petica. Sljedeće nam je slatko, ovo je keksić sa medom i puterom. Kada se poleni, kao polen. Mislila sam da će biti protein, ja sam pročitala proteini, ne znam zašto. A ja sam kao polen, pošto je med. Pa da, ali kad sam vidjela puter, znala sam da je to nešto što nama. Realno, dajte nam sam keksić, sam puter, sve to i nismo. Jel, miriša onako. E, sviđa mi se da je zapakovano, postoje 4 paketića ovakva. Na puter, čist puter miriše. Ja ovo ono uz čaj. Aha, ali ovo su možda malo lepši. Spakovano je po 4 što je uvek volim. Čekaj, pa mam, ja ću uzim. Ali slatko izgledaju ovako. Imaju ovaj kao radić. Baš miriše na puter. Aha. Home run. Baš ima butera. Ali je meni mnogo slatko. Ovo? Mnogo mi je slatko. Slatko je. Ali ima jako puno butera. Baš da će matere kao kad se kašiku na nešto slatko. Baš se nikad nisam preostavila. Do sada ću primetiti da su rumunski zadgižni slaniši veoma intense. I dosta je slatko i jako se osjeća puter, što je tebi plus ili minus? Meni je plus. Meni je plus, ali možda je slatko previše. Možda mi je... Daj putera, da bude mjesto. Šta ti je ovo, koja ti je ocena? Pa meni je... Sedmica. Može. Jedna. Sedem. Za jedan puter. Tako. E, sada imamo krem pitu Caruso, koju je evidentno napravila Koka. Pa to pevac ili Koka? Pa pevac je, pravo si, ja sam samo tako retardira. Imamo dve vrste, obe su sa maskarponom, to je sir koji koristi za tiramisu. Jedna je sa malinama, a jedna sa breskvicom. Kajsio. Kajsio. Ili ti. Milana ne zna životinje, ani vrste voća. Ovo je nešto specifično, zato što deluje... Miriše na 7 days croissant. Tako je, bravo. A specifično je testo, zato što je nekako... Izgleda znači ovako. Nekako je, prvo je crno, drugo je hlebasto, ali između 7 days-a i... Ma šta je ovo? Jako je čudno. Mislim da je bilo podignuto ovako kao što je na slici, ali da se u transferu... Sad ćemo da ga otvorimo. Aha, ovo ima... Ovo bi trebalo bude malina. Žuti je krem. I moj krem žuti. Hajde da vidimo šta je to.
Veoma intenzivno. Kao i sve. Ovo je puding. Jel da? Ali je lijepo. To bi je ovo lijepo. Da. Jedino što mi smeta je što je feel ekstremno veštački. Meni ovo nije lijepo, zašto mi je kao ni hleb. Meni bi bilo lijepo samo da je puding unutra. Evo ovako izgleda ovo. A ovo, pa ovo jeste, evo ti probaj ovo. Jel mi ja to? Nego kažem samo da je to unutra bi mi bilo lepše. Da probam ukus. Razlika je. Da. U aromi. U veštački aromi. I inače ovakve slatkiše hlebaste gdje je ova kao lebušina, meni to ne radi ništa za moje čule. Ja najviše volim one kolače, ne to ono što je patiš pa je unutra voće. A dobro, ja to volim, ali ovo mi je previše na hleb liči. Jao, ovo je tvoje. Jel pa da? Jao, laž. Ovo je pa, ja ne, ovo je trojka, mislim ovo je baš nešto su pokušali. Meni je ovo kec, meni je ovo niti mi je dovoljno slatko, ukusno, niti mi je tekstura lijepa, onako je, e? Da, ne. Ovo je možda zgodno deca za užinu, jer je dovoljno veliko. Nije zgodno jer je toliko veštačko i slatko i nije zgodno, napravite deci užinu, hvala majke. Sada imamo Rom Girl Dublu! Evo ga ovdje. Da, da je tu ovaj. Ovo je baš rumunsko specifično čokoladica. E, ja pošto vidim karamelu, mene to jako sada zanima. Mene zanima da li je karamela u smislu Snickers ili je karamela u smislu onaj sweet ili kiddy ili tako, to me zanima. Onako je čvrsta. A što je samo karamela bez čokolade? Jaz. I piše dva batone, znači dva betona čokolade. Da li će neko ikada napraviti dva betona čokolade pod jedan, a po dva samo karamelu? Koja je unutra sa... Ja, piše Bukurešt na ovaj... Div! Znači, ovo je baš specifično. Čekaj da... Dobro, nemam novo karamele, ovo viri s ove strane. Aha, ovo je laži, prevara, kao i... Bukvalno je ispunjene ivice malo. Neće se tebi ovo svidjeti. Ja moram da probam. Znaš, je li još Rum Casato? Rum Casato je bukvalno najodvratnija stvar. Ovo je Rum Casato u čokoladi, nemoj da probaš. Dobro. Ovo je Rum Casato u čokoladi. Ovo je Rum Casato čokolada. To je to, bukvalno to je sav opis. Čudi me da je ovdje nacrtan karamel i kikiriki jer nema veze s tim iskreno. Ne mislim, ja volim Rum Casato i volim te stvari, tako da meni je ovo lepo, ali me nervira me jer je obmana. Tako da ću mu ja dati nulu. Ja ću mu dati isto nulu, minus. Za ovu sljedeću stvar nam je trebao pomoć prijatelja. Vidjet ćete uskoro i zašto. Zato što je ovo salama. Ovo je slatka salama. Ovo je salama od biskvita, jel? Salam de biskviti. Meni se ovo veoma uporno. Ma nije naravno. Malo ona, znate, ali nema veze. Ovo je idealno kada vam dolaze gosti da nasečete i da se pravite da ste vi pravila. E, meni se tako delo. Ali pošto je salama, mi smo morali da spremimo jednu dasku za začinjenu ovu. Tako je. Pa ne možemo ovom potrati. Ej, i malo kačka valja pride. Kako mi rečeš? Na rum ponovo. Oj. Evo kako izgleda kada se otvori ova salama. Pa dobro, Milena, pa Rumunija. Pa sad je sve jasno. Pa mislim kako smo do sada. Rum iz Rumunije, pa hvala Bogu. Evo izvoli malo salame. Ovo toliko smrdi na Rum Casato opet. Moja muka all over again. Zašto Rumunije? Ovo je Rum Casato. Evo za vas. Ali je lepše od Rum Casato. Lepša mu je tekstura nego Rum Casato. Not for all of us. Idemo dalje, molim te da ispravi. Ocena je 0, minus 1, minus 10. Hvala. Meni je onako četvorkica. Nije loše ko voli Rum Casato i rum, a koga ne voli, ne pijte se ništa evidentno u Rumuniji. Da, tako je. Nemojte ići u Rumuniju ako ne volite Rumunija. Sada nešto što volimo, želimo već dugo od djetinjstva, pa znam danas, jelly bombonice. Ove su cipi. Cipi jelly strawberry. Da, i ja sam uzela da su natural fruit juice. Moja majica Milena voli da veruje u to što piše na ambalažama, što piše na... Ja i dalje imam veru u čovečanstvu i u istinu. Ona misli da ljudi zaista izgledaju uživo kao što izgledaju na Instagramu. I u tako te neke nebulozne stvari i dalje veruje. Vidite, vidite kako ona... Uvijek ću verovati, ali cipi bombone. Da, ovo je sigurno. Pa samo miriše, ovo je sigurno prave. Miriše na one stare žvake. Da, miriše. I dosta su mekane.
mekane. Dosta su mekše nego ostale gumene bombone. Što su mekane? Baš su mekane. Veoma su fine. Čekaj, ovi... Imaju neki blag, lep, kiselkasti. A čekaj, ova aroma mi ne smeta. Dečije, jako je... Kao... Žvaka u lizali. Lepo mi je. Veoma je lepo. Osmica. Boga mi devetka. Ova! Znaš šta mi sviđa? Mekane su, lepo se sažvaću. Da, baš su... Aroma mi ne smeta, iako je naravno artificial, ali... Very nice. Odlično. Ću još jedno, hvala. Puzi pogodak. You go cipi, tako da ako ste u Rumuniji... Cipi jellies, obavezno. Cipi jellies, cipi cipi jellies. To je bilo sve od nas danas, nadamo se da su vam se svidjeli rumunski slatkiši. Meni se, mogu ti reći da sam mnogo zadovoljna nego... Da, možda su jedni od boljih koje smo do sada probali. Pazi, jer nismo imali mnogo... Mada ništa i dalje ne može da zameni onaj kokos sa Skopelosa, ako se sećaš što i dalje ostaje. Kokos sa Skopelarija nam je i dalje... Da, Skopelarija, majko Marija. E, možda bi se i vratili na Skopelos, samo zbog toga. Samo zbog toga. Tako da eto, nadam se da ste uživali u Romanian Sweets. A mi se vidimo već u sredu. Tako je. Ćao!